Mađarska je blokirala odobrenje Europske unije da se koriste sredstva dobijena od zamrznute ruske imovine za kupovinu oružja za Ukrajinu, reklo je pet ambasadora zemalja članica Europske unije za Financial Times. Ovi ambasadori su u sredu prisustvovali sastanku na kojem se ambasador Mađarske usprotivio dogovor Europske unije da se koriste sredstva dobijena od zamrznute ruske imovine vredne 190 miliona evra za kupovinu oružja za Ukrajinu, prenosi Pravda. Za sada Mađari će blokirati sve povezano sa vojnom pomoći Ukrajini, rekao jedan od neimenovih ambasadora, ocenjujući da će takav stav Budimpešte ostati do junskih izbora za Evropski parlament. Prema drugom izvoru, Budimpešta je pristala da ne uloži veto, već samo da odloži implementaciju predloga Evropske unije uskraćivanjem podrške, a zbog ponude koja je ponuđena prema kojoj njen deo sredstava od zamrznute ruske imovine neće biti korišćen za podršku Ukrajini. Evropske diplomate se nadaju da će pronaći način da razreše ovaj problem pre i ulaza kada je zakazana isplata novca Ukrajini. Prenosi portal alo.rs.